presuda koje je kasnije razvoj čovečanstva oborio. Pa zar mi ne rehabilitujemo sada ljude koji su komunisti proglasili ratnim zločincima? Pa šta ćemo sa žrtvama inkvizicije? Jesu li to bili nevini ljudi, oni koji su spaljeni? Jer postoji nešto univerzalno za sva vremena. Presuda Međunarodnog suda pravde. Ako tamo bude utvrdio da je došlo do nezakonitog odcepljenja Kosova i Metohije, hoće li to da bude razlog da druge države koje su priznale nezavisnost odustanu od priznavanja nezavisnosti? Neće, ja vam sad kažem. Mi smo mala država. Veliki su narodi u ovoj državi. Veliku istoriju imaju, mada vi u ovom udžbeniku za 7. razred, kad već pominjete udžbenike, ste gledali da vaša deca više nemaju predmet istorija? Ja, jesam. Zove se mozaik prošlosti. Hoćemo da obeležavamo neke događaje iz mozaika prošlosti. Iz mozaika prošlosti srpskog naroda, hrvatskog. Tako vi nama polako menjate svest, pa mislite da mi to ne vidimo. I mislite da to mora, ne mora. I u toj velikoj zajednici evropskih naroda ne mora se prihvati sve. Inače bi se utopile države, utopili bi se narodi, utopili bi se jezici. Zašto donose deklaraciju koja nije odraz volje većine? Što se brojite do 126? Šta kad bude nekih drugih 126 da vam ponište ovu deklaraciju, kao što ste poništavali deklaraciju Narodne skupštine do 2000. godine? Rezolucije, zakone, sudske odluke. Šta ako doživite istu sudbinu koju je doživao prethodni režim kad ste vi došli na vlast? Hoćemo li nešto za sva vremena da donesemo? Da stanemo svi iza toga? Kakav smo dogovor danas imali kod predsjednika Narodne skupštine? Da bude mirni i tolerantni ton. Je to dogovor o tekstu deklaracije? Jeste li vi svi saglasni sa ovim tekstom? Niste. Dobili ste ga, morate dignete ruku, prebrojaće vas. A što i da ne podignete ruku? Vi iz PUPS-a dobili ste direktora Srbija šuma. Pa se vi borite za javna preduzeća ili za prava penzionera? Koji je taj penzioner što je postao direktor Srbija šuma? Vi ostali se borite za prodaju Telekoma. G17 600 miliona evra. Da podeli svojim aktivistima da formiraju stranku regionalnu. 600 miliona evra dobijate od